Izraelski premijer Benjamin Netanjahu u sredu je sazvao hitan sastanak kako bi se raspravljao o proširenju humanitarne pomoći Gazi, rekli su tri izraelska zvaničnika koji su prisustvovala sastanku. Očekuje se da bi obim pomoći mogao uskoro biti povećan. Portparol premijera još nije komentarisao ovaj izveštaj. Četvrti izraelski zvaničnik je naveo da će pitanje dodatno biti razmatrano na sednici Saveta bezbednosti u nedjelju. Izraelska televizija Kanal 13 prva je objavila vest o ovom sastanku. Sjedinjene Američke Države su Izraelu saopštile da u narednih 30 dana mora preduzeti korake za poboljšanje humanitarne situacije u palestinskoj enklavi. U suprotnom će se suočiti s mogućim ograničenjima vojne pomoći Amerike, rekli su američki zvaničnici u utorak. Ujedinjene nacije već duže vrijeme ukazuju na prepreke za dostavu humanitarne pomoći u Gazu i njenu distribuciju po ratnoj zoni, pripisujući to Izraelu i administrativnoj praznini. UN su izvestile da od 2. do 15. oktobra nije ušla nikakva pomoć u hrani na severni deo Gaze. U sredu je jedinica izraelske vojske koja nadgleda humanitarne i komercijalne pošiljke u Gazu saopštila da je na sever priobalne enklave stiglo 50 kamiona sa hranom, vodom, medicinskim potrepštinama i opremom za skloništa koju je obezbedio Jordan. Smrtonosni napad palestinske militantne organizacije Hamas na jug Izraela 7. oktobra 2023. godine doveo je do izraelske odmazde u Gazi, kojom upravlja Hamas, što je izazvalo humanitarnu krizu u opkoljenoj enklavi, prenijeli su mediji.